Golf dvojka, moto auto, pirat servis. Današnja tema, zamena paknova na zadnjim točkovima. Uočit ćete da su ovde zaglibio ovaj... Hoćete od očite. Zaglibio je ovaj zadnji kočeni cilinder. Vidite kako to... Kao kod glibara. Paknovi su još dotrejali i sada će vaš omiljeni majster da vam reši taj problem. A da to niste ni znali? Znači... Vi niste znali da ste imali problem u stvari. To što mi dolazi još... Znači, oslobodi se ovde ovaj šraf zadnji, da bi mogli ovo odavde... S tima iz vanje strane, aj tamo iz. Aj tamo iz. Evo da. Skine se ova pomoćna sisica. Tako je. Onda imate ovde dva imbusa. Otkačite ovo glavno crevo. Ono obično možda bude trulo, zato vodite računa. Imbus petica, da se od dva šrafa drže. Tako je. To možeš ubrzani snimak sad da staviš. Da. Moje crevo nije trebalo. Ko to nije uradio, dođite. Znači, na svake dve godine treba se provere kočnice. Tako je, da se zameni ulje u kočnom sistemu kompletno, na svake dve godine, bez obzira da li vozite ili ne. Jer ulje ima svoj vek trajanja. Bajo, to ulje je šta? Hidro? Hidrofilno. Zato upija vlagu iz vazduha. Eto, male tajne velikih majstora u moto auto pirat servisu. To sam teo da kažem. Da, to sam teo da kažem. Da, za promenu automobila je 50 godina. Evo ga, sad ovo izvučete, pošto da ne bi puklo crevo, sad će majstor s ove strane da odvrne, vidite. Hopa! Hopa, ode dole, evo ga pomoćnik. Preuzima... Daj novi. Daj novi. Vidite kako to uigrano. Mali, brže! Trk! Ovo novi. Novi, cifam. Taj novi. Ne, to ti leže. To leže. A da vas pitam, je li majstor strog ono kada pogrešite? Suši mi u pičku, mater. Suši mi u pičku. A vi, mehaničari, kažu da ste opasni momci. Pa i nismo. Evo ga. Evo, priprema za novu. Pošto je to univerzalni kočeni cilindar, proverite da li je s leve ili s desne strane, da promenite šrafove, okay. Sve to kako ide. Znači... Vidite. Znači, sad se to zašrafi, vratite, lepo, kao što ste skinuli, a ovde se isto menjaju paknovi, to će vam biti interesantno kad dođe na red. Sve će vam biti interesantno kad dođete na red. Mnogi gledoci kažu, obožavaju da budu što duže emisije u garaži. I ti si tu da ispuniš želje gledalaca, jel tako? Koliko god mogu. Svaka vaša želja je jedan moj dinar. Jedan moj cent. Ćutić, kažu da sam se obogatio. Još nisam, ali... Eto, toliko u vašoj borbi protiv materijalnog sveta. Protiv... Pa materijalik se vam kuca na vrata. Je. Ali gdje ćete već u borbu, sređujemo golfa dvojku. Ko još sređuje golfa dvojku? Pa, kombinirke. Sad dolazi na red skidanje paknova. To je mnogim majstorima izazov. Jel tako? Jel tako? Jel tako? Nećemo sad da mu kažemo. Sad ovde imate... Ali meni izazov radiš, znači, meni izazov radi to. Ovo je osigurač koji je na federu. Evo feder dole. Hvala. To odstranite i sad lepo svučete. Ukačiš i ovo, vučeš ovde. I ovo ovde, i malo ovde. To. I to ti to. Ovo malo ovde. Onda ćemo da ovde ovako. Treba se otkače ova sajla. To sve zapeklo. Treba da imate ovakvu ruku. Ako hoćete da budete mehaničar, morate da jedete dupli obrok. Ne znam kako ćete ovako... Dupli chicken shit! Ne znam kako ćete u ovoj teškoj napaćenoj zemlji to da izvedete, da jedete puno, ali... Pa zato odeš na selo, pa tamo napraviš bašticu, pa imaš... Vidite, to sad kad se rasklopi izgleda ovako. Sada će pomoćnik da vam pokaže kako se to... Kad je majstor skino, sve to izgleda. To je pomoćnik, to je pomoćnik voda. Novi omiljeni junak. Vidite? Novi ti stari? Ovo su novi, ovo su stari. Sad će majster vam pokaže. Tirio, opa! Bravo, bravo. Bravo, momak.
Evo, imate 3-4 glavna komponenta. Mora to malo se očisti. Ono tamo broji onaj kompresor, vidite. Ovo dođe ovde. Znači vodite računa, kako ste ovo, rasklopili, ovako. Tako se vraća. Znači što ovaj deo ulazi tu. Ste zapamtili? Ovaj deo, ova iglica ide od pakra, vidiš? Znači ne okrećeš ovu na ovu stranu da dere po ovome, ne okreneš da ne udara. Kapiraš? I nemoj dva puta da ti pokažem. Dobro, ovo će moći ono da vraćaju snimak više puta. Dakle, ili usporite lagano. Kad ste ovo vratili sve. Manji? Oba. Ova ili ovaj? Oba. Sad ovaj feder mora se natakari ovde. To morate da imate spretne prste, jer to ne može iz prvog da uspe, a iskustvo može da vam pomogne u mnogome. U mnogome. Vidite, to je zajebano. Tu je u stvari izazov svakog mehaničara da radi zadnje paknove. Vidite. Jebe ga, nema salat. Nema alat. A onda dođe ovako. Okrenete ovo, jel? Da. Okrenete s druge strane, ide, kako smo rekli, ide ovako. Odnosno ovako. Znači, pratite. Kad skidate paknove, najbolje bi bilo da zabeležite kako je šta išlo. Vaš omiljeni majstor je od svog najradnijeg doba detinjstva rasturio jedno 200.000 golfova, počeš od golfa keca pa do golfa četvorke. Pa sam tako na milione radio. Vidite, to je malo zeznuto. Amo spretne ruke, ako ne znate sami. Spretne ruke, kako se zove? To je vaša omiljena garaža, Motoauto, Pirat Servis. Pozovite odmah i rešit ćemo vaš problem. Izlazak na teren. Prvih 10 km 1000 dinara i posle svaki kilometri... Svaki sledeći je 1000, pa sad vi vidite. Znači, odavde do Niša dođem jeftinije nego da vaš lepe, 200 evra, samo dođem da popravim. Samo da vidim šta je. To, majster, ja sam samo jedan put, to i cak. A jednom cak, a? Evo ga. Evo, to je to. Spakovani, sad idemo da vratimo. Sada se spremite. Opakovanje vam je potrebno. Nešta? Jedna snaga. Da se to razvuče. Mora da imate silu u rukama. 2,5 tone. Znači, zakačite to. Malo tako, malo ovako. Sve se to radi stojećki. Bez ove dizalice nema ni posla, džabeva. Da ste u kanalu, samo bi se ukanalili. Vidite, kao majstore samo, vidite koji su to problemi. Inače, cena rada vam je 15 evra sat. Koji? Ovaj. Evo ga, šta znače zlatne ruke pomoćničke? Eto, dečak studira, fakultet primenjene umetnosti, došao ovde da izuči zanat. Da nauči da ceni, da poštuje dinar, koji je teško zarađen. Jel' tako, Bor? Jel' tako, Bor? Jel' tako? Evo ga. Težak dinar, ne i mara. Moja baka se primenjuje umetnost. Pa kako, golf dvojka. To je... Ovim putem pozdravljamo Dragana Jovu Torbicu, njegov omiljeni auto. Ovaj film je i baš njemu i posvećen. Jel da? Eto, sad kad smo se setili, ono, posvetili ti film, inače, da se nismo setili, možda i nikad ne bi. Evo ja. Jel posveta ide na kraju ili na početku filma, ono? Ma, komunikacija, važna je komunikacija. Ete, gotovo. Znači, ako je majstorski sat 15 evra, ovo je završeno za nekih
pola sata, 45 minuta, znači našeg... 30. Našeg omiljenog klijenta koji vozi ovog svog ljubimca, koštaće svega 1500 dinara bez PDV. Cijena prava sitnica. Rekao sam, ne otkrivaj cene zbog ovih poreznih. E, vratite ove osigurače i gotovo. Jel to bio problem? Jel to bio problem? Bio. Izazov. Trulo. Trulex. Na ovo. Naći ćemo druge, odjavljujemo se. Znači, videli ste kako se to radi. Puno vas voli i pozdravlja Baja Samostan Jakač, vaš novi omiljeni junak Bora, pomoćnik vašeg omiljenog majstora Dragana. Idemo.